Za petoro novorođenčadi sa teritorije opštine Stara Pazova, koji potiču iz porodice slabijeg materijalnog stanja, obezbeđena je kompletna bebi oprema koja će ovim porodicama olakšati u prvim danima života njihove dece. Jovan ima mesec dana i mnogo će nam značiti, hvala Seki i tako. Ovo nam je treći dečak. Pa znači će nam mnogo, jer imamo već četvrto nam je dete i znači će. Beba ima 4 nedelje, zove se Aleksa. Komentarišem da svaka je čast stvarno i da bi trebali više poznati ličnosti da se uključe u akciju. Seka Aleksić je jedna od javnih ličnosti koja se već duže niz godina bavi humanitarnim radom i, kako kaže, rado se odaziva humanitarnim akcijama koje imaju za cilj da pomognu pre svega deci. Bebe su dobile svašta, pa ajde da nabrajamo, kolica, autosedišta, pelene, garderobicu, posteljinu za krevece, mislim sve ono što je potrebno bebama u prvim danima. Oni su svi, ja mislim da nijedna beba nije bila starija od 2 meseca, tako da ja sam već rekla da se nadam da ćemo u narednim mesecima se ponovo družiti. Biće toga još. Inicijativu za pokretanjem ove akcije pokrenuli su zaposleni u Pazovačkom domu zdravlja na čelu sa direktorom ove ustanove Aleksandrom Omerovićem. Ovoga puta male bebice koje su nas posetile oplemenile su našu ustanovu i sve zaposlene u ovoj ustanovi. Ono što je nas ovde oplemenilo je to što smo upoznali ovu divnu osobu koja je pokazala veliku humanost, jer kad imate za sebe, a možete da pomognete i drugima, da date, ništa lepše nema. To mi radimo godinama, to je naša struka, to je naše zanimanje, a prosto me oduševi kada upoznam nekog ko na najjednostavniji način poželi da nešto pokloni i za to ništa ne traži. Kako su najavili inicijatori ove akcije, i u narednom periodu mogu se očekivati slične aktivnosti koje će omogućiti kvalitetnije odrastanje najmlađih.